Nišlija Strahinja Čaušević, poznatiji kao influencer na Instagramu The Doctor, posle mnogo godina bavljanja košarkom, počeo je da se bavi freestyle basketbolom. Ovaj hobi opisuje kao spoj dansa, umetnosti i mašte. Kako kaže, sve je počelo spontano. Ali sam eto želeo da probam nešto novo, jer jednostavno hteo sam da vidim šta postoji. Znao sam da postoji zapravo freestyle futbal, pa sam eto bio slobodan da vidim da li nešto postoji o freestyle košarci i onda sam tako kucao na YouTube-u i onda sam tako gledao neke klipove, međutim to nije bilo to. I onda sam eto na Facebooku kucao da vidim da li uopšte postoji freestyle košarka i onda su mi tako izlazili neki ljudi. Onda sam ih ja dodavao, stupio kontakt s njima, krenuo da pričam. Međutim, to sve nije bilo dovoljno jer meni niko ništa nije pokazivao, ja sam sve krenuo sam. Znači, od prvog koraka pa do sada gde sam. Isprobavao, pokušavao, vežbao danima, vežbao i uspeo sam na kraju da izmislim neke stvari, da probam neku maštovito sam uključio. Do sada je nastupao na raznim niškim manifestacijama, igre na vodi, budi human, dođi na amfi, a bio je i učesnik takmičenja Ja imam talenat. U budućnosti mu je cilj da se oproba na međunarodnim turnirima freestyle košarke, kao i da animira mlade da se na drugačiji način bave sportom. Ja želim da vidim što više omladine da pokušava, željen sam da pomogne svima, da dam neki savjet i uvek sam voljen za to da možemo da i pored mene ima još nekoga ko bi isto to radio pa da možemo da delimo mišljenje i iskustva, da se oprobamo čak i jedan na jedan u toj disciplini, tako da da, želim da pomognem svima koji je zainteresovan za to. Strahinja poziva sve zainteresovane mlade da ga prate na Instagramu i vide kada i gde trenira kako bi mogli da ga upoznaju i probaju pokrete za freestyle košarku.